Generalno, ipak, znate sami, ovaj, upoznao vas od prošle puta da sam već imao priliku da gledam na turniru u Beogradu. Te informacije smo dopunili, to što smo gledali, imali smo par utakmica, smo malo pogledali, upoznali se s time kako igraju, šta igraju, koji im je roster. I smatram da ne bi trebalo mnogo da se bavimo njima i njihovom igrom, nego šta da se bavimo nama. Utakmica koju smo igrali u balansi i način koji smo dobili, i dodatno motiv da bolje više radimo, ali opet znate da euforija i slavlje treba što manje da se slavi, da se raduje pobedi, treba da se usredimo na sledeće, to je utakmica sa Kolubarom, vidio da rekao sam otprilike šta da smo upoznati sa njime i nadam se da ćemo naravno s pomoć publike i ljudi iz Pirota da probamo da pobedimo kući, što mislim da je i očekivano. Možemo da računamo na sve igrače, dobro smo trenirali, dobro smo radili. Ekipa Kolubare, nisam vam napomenuo, sačinjena je od dva dobra, sačinjena od iskusnih igrača. Igra se svodi uglavnom oko vrti, igra oko dva igrača, oko Jokića i Ljubojevića. I nadam se, ako ta dva igrača zaustavimo, da ćemo naravno pobediti. Želim da pozovem sve ljubitelje košarke do sutra od 18 sati dođu u Hali K i da podrže ove momke i ovaj naš rad i da probamo da napravimo, da pobedimo i da nastavimo taj neki pobedički niz. Ja smatram da bez publike nema, bez publike, pirotske publike, uz pirotsku publiku mnogo lakše došlo da pobedite.